neumorna reka. I na kraju, šta se čeka? Možda tuga, možda bol, možda sveza, da je gol. Možda ću sutra napasti nekog čoveka za 50 evra. Koji će mi to u životu? Ne treba mi njegovih 50 evra. Treba da imam svoj stav. Hoću da kažem ko sam i šta sam i da ne lažem. Da se ne pretvaram u debila koji samo, kako drugi kažu. Neću da mi šefovi šefuju, jer šefovi treba da budu isto kao i radnici. A ne da budu imaju plate 100.000 evra i ovaj, ne bi šta te čeka, propadne firma, a direktor uzo pare i odmo kipa. E pa ne može. Vrati direktore bilo koje firme pare. Nisu to tvoje pare. Radnici su to radili. Kako ti nije sramota. Vrati pare. Vrati pare. Nemo da kradeš. I ne smije da poskupi taksi usluge. UPSP, markice. Moramo da živimo u dozi. Ne samo leba da jedem. Neću da jedem leba. Hoću da jedem i margarin. I jaja hoću da jedem. Hoću da jedem i parnajs. I kečapa i kobasice. I da imam, barem 500 evra platu. A ne ovako da živim. Ko siromašni čovjek bez dolaza. Neću da živim tamo gdje sam samo u laboratoriju. Pa kad ću ja da dođu na red da kupim te mirsle, pa nisu te mirsle sa planete Neptun. Tu imaš ovaciju od 100 dinara, 6 komada. I nipa kupim. Znam kako je jedno je pao na 79 dinara, ali rekli su da su poskupile cigare, su su kopane. E, kakvi su, idioti. I ovi zene rad, ukidaju radio stanice.